pošto je na društvenim mrežama, kao što pretpostavljam znate, osvanuo snimak na kojem se vidi kako učenici tehničke škole Mileta Nikolić iz Aranđelovca maltretiraju drugaricu iz odeljenja. Više javno tužilaštvo u Kragujevcu pokrenuće krivični postupak protiv tri maloletne osobe zbog nasilničkog ponašanja. O ovom događaju pričamo sa našim gostima, a pre toga hajde da pogledamo i taj snimak i naravno upozoravamo sve vas da je snimak uznemirujućeg sadržaja. To je snimak koji smo, nažalost, imali priliku da vidimo, a još već u žalu da se desio. Aleksandar Pajić, pomoćnik ministra za srednje obrazovanje, naš gost, dobro jutro vam želim, dobrodošli. Violeta Zoraja, dečiji psiholog i Dragan Rolović, specijalni pedagog u Zavodu za vaspitanje dece i omladine. Ovo je zaista nešto što ne želimo da vidimo i svaki roditelj s kojim sam juče komentarisala ovaj događaj je u stanju da kaže da je mom detetu tako nešto uradio. Ja bih se obračunala na moj način, a onda čujemo profesori i pedagogi koji kažu samo da se roditelji ne mešaju ovako nešto. I ovo se ponavlja i ponavlja. I nije ovo da... prvi snimak. Tako je. Nažalost, mi pričamo o ovakvim stvarima i ovo je nešto, što, nešto što se dešava. Ono što javnost treba da zna da su... Zaista, ja stojim iza toga, naše škole bezbedne za obrazovanje dece. Ovo su, vi morate da znate da postoji 594 srednje škole, da postoji oko 1300 osnovnih škola, znači oko 1900 škola sa negde 250.000 učenika u srednjim školama, 550.000 učenika u osnovnim školama, znači jedan veliki sistem gde je nažalost moguće da se ovakve stvari dešavaju. Mi apsolutno smo zgroženi ovakvim postupcima i nasilje kod nas je apsolutno nedozvoljeno, bilo kakav oblik nasilja. Ovdje vidimo devojčicu koja bespogovorno sluša, znači kažu je spusti ruke, a ona je spušten, o, to je kao inferiorno dete. Kako postaje ovako dete? Da li sredina ga načini ovakvim ili to kreće iz porodice ili to ono što je nekad bilo lepo vaspitanje, slušati i poštovati autoritet, sad više ne pije vodu? Sve se promenilo. Ja prvo samo moram da kažem da ovo što smo videli, postoji toga mnogo više što se ne snimi, što meni kao psihologu u praksi vrlo često dođe. Promenila se porodica, promenio se sistem. Odnos roditelja prema deci nije više isti. Ako gledamo karakteristike dece koje su nasilne... Zašto mi više nemamo domaće vaspitanje? Nemamo vremena da se bavimo svojom decom. Modeli, evo je za uzor čuveni naši... bar srpski je čak svoju ćerku optužio da nema domaće vaspitanje poznato da je visku zvezdu. Znate zašto? Zato što ranije su roditelji mnogo kraće radili, više su se bavili svojom decom. Nisu se bavili samo roditelji, nego i šira porodica. Tako da su deca nekako poštovala taj tradicionalni vrednostni sistem. Međutim, sada upliv daleko veće imaju vršnjaci i sve ono što se dešava, a da ne pričamo o idolima i svem onome što naša deca danas vide i na televiziji. Evo, da li je ovaj snimak autentičan? Govorilo se, pošto ima razni snimaka maltretiranja dece, da to deca snimaju mobilnim telefonom, da oni to čak i glume kao na filmu, da bi izazvali pažnju, jer oni su sad predmet pažnje, svi o njima govore, da je to put iz anonimnosti, ima svega. Da vam kažem, ranije su deca
nekako želela da budu drugari. A danas su se podelila na one koje žele da budu dominantni, da nameću svoje vrednosti, da sebi daju za pravo da kontrolišu druge, da maltretiraju druge i kao takvi izazivaju jedan odnos u odeljenju i u društvu koji apsolutno mora da dovede do ovakvih stvari. Da li će dete biti inferiorno ili superiorno, da li će pokazivati takvo ponašanje ili će se povlačiti, to zavisi od porodice. Ali jedno pitanje, ne mislim da baš niko nema ni želju ni vremena da vaspitava svoje dete, ali to malo vremena ili više vremena koliko odvoji, čini mi se da nisu, da nije vaspitanje isto kao nekad. Čini mi se da sad se vaspitavaju deca, ma snađi se, ma guraj, ma ti samo svoje, ma baš te briga kako drugi. I da je roditelj, čak kad je malo dete od 2-3 godine, kad udari drugo dete, on neka, nek se snalazi kroz život. To pre je bilo nedopustivo. Bolje nego da dete bude šonja, da ga maltretiraju. Drugačije je nekad bilo vaspitanje, drugačije je sad. Jeste, apsolutno drugačije, ali te vrednosti koje su roditelji imali, škola je mogla da negde ispoštuje i da u svim segmentima se vodi računa o tome. Dragane, vi ste... Ko je idol u te dece? Da li neki žestoki momci problematičnih biografija ili nastavnici? Ranije mi pamtimo naše nastavnike, ostali su nam doživotno u sećanju kao autoriteti, poštovani. Sada su uzori neko drugi. Jesu, zato što su i ti naši autoriteti sa svoje strane isfrustrirani i oni sami kao ličnosti više ne mogu da plasiraju te vrednosti, a vrednosti... Kako kad vide deca kad uvek počinje neki štrajk pre početka nove školske godine, bore se ljudi, vidimo kako... Pa bore se zato što su nezadovoljni. Da. Dobro, ali ja moram samo tu da vam kažem da prosto i porodica, odnosno roditelji, treba da utiču na svoju decu ko će biti ti pravi uzori. Tako i deca su suviše mala sa nedovoljno iskustva da bi znala kako da izaberu prave uzore i ko treba da im budu uzori. Pa ni roditelji im nisu uzor. Ako traže roditelj... da kupe patike, a ne mogu, šta da radi? Pa dobro, ali roditelj mora da zna meru, mora da zna granicu i zato je roditelj odrastao. Škola samo nadograđuje to vaspitanje roditelja i prosto želim samo da vam kažem koliko je taj sistem u školi jako bitan za prepoznavanje bilo kakvog nasilja, zlostavljanja ili zanemarivanja. Tu postoje čitavi protokoli gde se i nastavnice zadužuju, tim za bezbednost, ali i svi zaposleni u školi da prepoznaju oblike nasilja. Ovdje vidimo, ovo je sigurno autentičan snimak i tu se uključilo i ministarstvo unutrašnjih poslova. Da, da, naše ekipe prosvetne inspekcije. O čemu se radi? Imate vi neki izvor? Pa, pazite, ono što je načelno, jer još uvek danas su Republička prosvetna inspekcija izašla na teren, tim za prevenciju i borbu protiv nasilja u školama je izašla na teren. Ono što imamo da tu postoji neka uzročno-posledična veza zašto se ovo desilo. Mi ćemo ispitati nešto kompletno. Nešto vezano za Facebook, fotografije, šifre. Tako je, ali to je sve nezvanično. Dok ne budemo imali potpun izveštaj inspekcije, ne možemo o tome da pričamo. Pa, klasična dečija priča. Neko je nekom otkrio nečiju šifru na Facebooku. Neke fotografije su došle do nekih ljudi koje oni nisu očekivali da će doći i tako dalje. To delo je kao dečija. Ali apsolutno ne treba da bude. Bez obzira šta se dešilo, šta je uzrok, ovakav način rješavanja problema je nedopustiv. Da pitamo i gospodina Rolovića, koji je specijalni pedagog u Zavodu za vaspitanje dece i omladine, kako je vama bilo kada ste odgledali ovaj snimak? Jeste imali priliku da i ranije i slušate ovakve priče ili da odgledate slične snimke? Da vam kažem nešto, ja 30 godina radim sa kategorijom dece koja je negde na ivici zakona. Svaki put kad vidite ovako nešto, nema veze koliko godina radite, svaki put kad vidite ovako nešto, vi se zgrozite. Ovom konkretnom snimku što meni najviše pada u oči i što me je baš zgrozilo, to je činjenica da ova devojčica sedi, osjeća se strah kod nje, osjeća se nemoć, ova druga je udara, a svi ostali navijaju, niko ne reaguje. U odalenju niko ne reaguje. To se ranije nije dešavalo. Da je neko uzeo u zaštitu? Pa niko je nije uzeo u zaštitu. Vi se sećate, to se dešavali u našem vremenu školovanja, da ste imali grupe oko škole koje se tu motuju pa vas nešto maltretiraju i tako dalje. Ali uvek je neko reagovao. Neko je došao i sprečio. Može da se desi da vas udari neko, ali uvek neko stane ispred vas ili ispred onog nasilnika. Meni je strašno što su devojčice postale jako agresivne. Jesu one vođe tih klanova? Devojčice su postale agresivne, malte ne i surovije nego dečaci. Kako se ponašaju tvoje ćerke?
Pa da, ja sam možda tu naj, da kažem, referentniji kao roditelj. Imam ćerke u pred-tinejdžerskom i tinejdžerskom dobu, 11 i 13 godina. I ono što si ti rekla, u naše vreme, stalno sad se vraćamo na te 70. i 80. da kažem, bilo je manje više normalno da se dečaci potuku. I tu, to čak nije bilo ni kategorizano vršnjačko nasilje. Dve su ogromne razlike. Prva, snimanje. Znači, snimanje i automatsko postovanje. Toga, znači, tu, to poniženje i to nasilje automatski vide, možda vidi cela planeta. I drugi moment, devojčice. Prosto, ja mislim da je to bio promil jedan da se devojčice na taj način tuku i ponašaju. I tu zaista će se moći napisati kao ova knjiga koju je doneo raniji gost, studija o tome zašto smo mi postali tako društvo i to da se ne lažemo. Nije reč samo o Srbiji. Oba problema su problemi globalni. Ja razgovaram sa prijateljima iz Sjedinjenih Američkih Država, iz drugih zemalja. Svuda je to problem. Ne, svuda je u školama ovako. Apsolutno, prosto ta činjenica koju se rekla, prvo roditelji imaju manje vremena provode svoje, ja se trudim da apsolutno se ponašam suprotno koliko god sam zauzet i idem na putovanje i sve da budem sa decom maksimalno dugo i kvalitetno. Drugo, nisu im više uzori, što je Marić rekao. Treće, prosvetni radnici više nisu uzori iz više razloga. Uticaj, ne sad čast medija, novine ili TV, oni ne čitaju novine, ne gledaju TV. Njima su, kad pogledate neke youtubere koji su njima uzori, pa vi možete samo se zgroziti. Ima i nekih sjajnih, a ima i nekih potpuno besmislenih. Ako ti provodiš 5 sati dnevno gledajući tog idiota, evo sad baš sam to da kažem, ili još gore, kako neko igra igricu. Ti gledaš kako neko igra igricu. I psuje svog oca. Imamo gledalca na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ja zovem iz Zrenjanina. Ja sam jedna baka koja imam dva unuka od 15 godina, muški. I imam jednu devojčicu od godinu i po. Dobro. Ovo što sam videla sada na snimku, to je strašno. Džigerica me zabolela, gospođo. Verujem vam. A da vam kažem, pozdravljam vas i vaše goste. Hvala. Nažalost, imate jako ružnu temu za razgovor. Ali to je aktualna tema i to je stvarnost. Jeste, to je stvarnost. Ja, kako da kažem, moj unuk kad je bio i jedan i drugi u zabavištu, kad su išli, 5 godina su imali, došli su iz zabavišta i rekli su, nas sada više niko ne sme da bije. Ja mislim da je to jedan od okidača za njihovo nasilje sada. Sada. Znači, oni su došli iz zabavišta i rekli su niko im ništa ne može i oni rade šta hoće i bukvalno im niko ništa ne može. Džabe roditelji. Pričate o svojim unucima, jel? Pa o svim i o okruženju. Uopšte, o tinejdžerima, o deci, dobro. O deci, o svoj deci. U redu, hvala što ste se javili. Evo, i baka ima iskustvo gde su se neke stvari promenile, ali zanima me, kada vidimo ovako agresivno dete, da li je dečak, da li je devojčica, kakva je to porodica u kojoj ono raste? Da li je to porodica gde neko trpi nasilje, pa je to preslikano ponašanje? A da su u školu došli roditelji, ove devojčice koju tuku i ove devojčice koja je nju tuku? Upravo to su stvari koje su za nas nepoznate. Ovo nasilje se desilo pre više od 15 dana, po našim saznanjima. Znači, sve vreme se ćutalo o tome i zabrinjavajuće je, što vi imate odeljenja od 20 do 30 učenika u odeljenju, zabrinjavajuće je da niko od te dece nije smatrao za shodno da treba psihologu, pedagogu, odeljenskom starešini, roditeljima koji će... Sad sam da kažem roditelji, jer moguće to dete koje je trpelo nasilje nije prijavilo majici istog dana. Pa po nekim saznanjima to dete se ponašalo kući sasvim normalno i nije želelo da to, što je moguće, pa ste uvek žrtve nasilja se povuku u većini slučajeva u sebe i ne žele o tom nasilju da pričaju. Oni imaju veliki strah da se nasilje ne ponovi, zato ćute. I stid, stid, naravno. A nije ovo slučajeve i drastično, recimo, da deca, ako imaju neki pismeni zadatak, zovu policiju i kažu podmetnuta je bomba. Ja sam imao jedan takav slučaj. I onda
se evakuiše cela škola, onda decu pozivaju u policiju, oni u pratnji roditelja. Dobro, što sam imao situaciju. Pazite, ali mi razgovaramo s policijom, zašto ne? Ali nije uvek tako. Znači, mi ovde, evo vidite, danas su sve naslovne strane okrenute kao ovom slučaju dnevnih listova. Međutim, vi imate da su učenici matematičke gimnazije osvojili pregršnje dalja. Pratimo i to i dolaze nam te učenici. Ali evo, nismo na naslovnim stranama. Krvički je pretučena zbog fejsa. Vršnjačko nasilje u Aranđelovcu. Ali izvini, još jedan slučaj, ako ja dobro vidim u Aranđelovcu. Da, to postoje dva različita slučaja. Tehnička škola, Mileta Nikolić. Jeste. I terali da ljube ruke. Da, evo. Dobro, taj drugi slučaj u Aranđelovcu je slučaj koji se desio po našim saznanjima pre više od dve godine i da je to slučaj koji je sad... Isplivao. Dječačka brutalno prebio i terali ga da im ljubi ruke. A je to opušteno na internet? To je opušteno, tako je, ali to je slučaj koji je bio ranije. A samo bih voljela da mi odgovorite na pitanje. Da li deca agresivna iz takvih porodica dolaze iz tih porodica gde neko trpi nasilje? Porodica je suština cele ove priče. Zaista je suština cele priče. I dalje mislim da deca nisu kriva, već roditelji. Da, jer deca se ne rađaju loše. Deca odrastaju u porodici, kakva je porodica, tako će deti. Pa ne, tako će deti i da odraste. U ovom konkretnom slučaju, u svim slučajima pre, jako je bitno ono što će se desiti posle ovog objavljivanja snimka i eventualno ovih razgovora kad izađu u medijima, kakva je reakcija. Ne samo javnosti, ne samo... Ali oni će se ponašati kao da su junaci, da. Pa hoće, ako ne budu sankcije. Ako ne budu sankcije, vidi kako izgleda. Ne, oni recimo... Onda se to mora strogo kazati, što nema sankcije. Oni će sami da puste, neće oni da sakriju. Ali pazite, novim zakonom o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, koji je stupio na snagu 7. oktobra, predviđene su drastičnije kazne vezane za učenike koje krše neke zabrane ponašanja. Znači, tu je obavezno učešće porodice, ali pošto u nekim slučajevima roditelji ne žele da učestvuju u vaspitno-disciplinskim postupcima, mi smo predvideli čak da psiholog, odnosno pedagog, može da zastupa učenika u tom slučaju. Kako može roditelj da ne želi da učestvuje vas? Pazite, on može, o tome i govorimo. Govorimo o porodicama koje dopuštaju takvo ponašanje. Mi kao škola činimo sve da to dete socijalizujemo, da mu omogućimo normalno odrastanje, ono što on nije imao u svojoj porodici, da mu to nadomestimo. Ali ako se to ponašanje ispoljava na jedan negativan način i dalje, mi smo u prilici da obavestimo i Centar za socijalni rad i Ministarstvo unutrašnjih poslova i vidite da u ovom slučaju svi su se uključili. Jesu se svi uključili, zaista. Tako da mi želimo da pošaljemo jaku poruku da je ovo nedopustivo u obrazovnom sistemu Republike Srbije. Izvinite, mnoge komentare sam čitala na forumima juče i mnogo ima komentara roditelja koji kažu da roditelje čije deca se ovako ponašaju treba novčano kazniti. Naravno, predviđeno je i da roditelji budu tuženi i da sud donese odluku o tome. Ko će da odgovara? Ovo su deca. Pa maloletna deca, roditelji odgovaraju za njih. Koji roditelji odgovaraju? To su učenici prvog razreda srednje škole. A da je izbacivanje iz škole jedna od kazni? Pa nije ni to rešenje, izbacivanje škole. Mislim, prosto, ja mislim da stvarno sistemski sve treba da se reši. Koji roditelj je odgovarao za ovakvu situaciju? Ja mislim da nije. Iskreno mislim da je neko dete izbačeno u ovoj školi. Maksimalno što se desilo je pojačana. Jeste. I za manje stvari. Ovo i po starom zakonu i po novom zakonu teže povrede, nasilničko ponašanje i ostalo jesu uslovi za disciplinske postupke, jesu uslovi za u krajnjem slučaju i isključenje učenika iz škole. Međutim, mi treba sve da učinimo kao obrazovna ustanova da probamo da to dete zadržimo, jer nije cilj izbaciti učenika i rešiti problem škole. Mi imamo onda problem društva. Znači, mi moramo da rešimo pitanje da to dete učinimo sve sa svojim kapacitetima, uključivanjem i odeljenskog starešine, psihologa, pedagoga, kompletnog tima koji će raditi sa tim detetom da bi mu omogućili normalnu socijalizaciju. I to agresivno dete sigurno ima problem, ne bi se ono ponašalo tako da nema i sigurno je negde nesrećno u dubini duše. Da vidimo ko nam se javlja, evo za kraj ovog dela jutarnjeg programa. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, pozdravljam gospodina Marića. Mariću, pozdrav za vas. Vaša voditeljku i ekipu celu koja posmatrava i prati.
Javljam se sa juga Srbije. Prosvetni radnik sam u penziji. Radila sam dugo godina. Imala sam koje kakve slučajeve. To sam radila u srednjoj školi. Međutim, kad vidim ove dve slike, prvu, dete koje pati, trpi kao suđeno u zidu za zida, menjaju se pa ga šamaraju, drugo šutiraju, drugo je na smenu. Meni samo dođe pred očima ovo. A gde je dežurni nastavnik, molim vas? Pa gde dežur? Ja sam dežurala, hodnicima jurila, decu molila, nemojte, čekajte, hoćete u WC, hoćete da napuš cigaretu, izvolite. To je srednja škola bila. Tu pitam prosvete radnike i direktore, prvo, a onda sve druge. Nemojte da suđete ovaj rodinu, odnosno porodicu. Ja sam svog unuka vodila u školu. Pretili su mu, jer je kao bio mamin mezimac, otac, profesor, majka, profesor, baka radila u prosveti. Sve to bilo povezano, deca znala, ali detete su govorila stalno. Sine, ti se ne diraj, a polako, baka će sa strane da posmata ko će te pojuri. Bilo je koje kakvih prijetnji, to znajte sigurno. To su deca. Tu ne može da sluša i da gleda, da ga prati non stop. Jasno, hvala što ste se javili. Evo, čuli smo i ovu gospođu i prethodno kad kaže džigerica me zabolela i to. Mnogi roditelji bi otišli u školu i pretukli to dete. Ste svesni toga? Da bi se roditelj umešao i da... To je nedopustivo. Ne možemo mi uzimati pravdu u svoje ruke. Kako učenici ne mogu da uzmu pravdu u svoje ruke, tako ni roditelji ne mogu da uzmu pravdu u svoje ruke. Postoje institucije koje se time bave. Znači, postoje jasni protokoli, jer u školi... Dobro, institucije prilično kasne u tome, i Ministarstvo unutrašnjih poslova i vaše... Ali pazite, ne kasne. Čim smo dobili informaciju... A vi ste morali odmah da reagujete, da. Ali bez informacije... Da kažete o čemu se radi, ne novine da istražuju ili... Ne, pa mi smo juče kao ministarstvo dali već informaciju, dali obaveštenje, danas smo već poslali, znači juče je vest izašla, juče smo dali obaveštenje, danas smo izašli sa Republičkom prosvetnom inspekcijom, sa timom za prevenciju i borbu protiv nasilja u školama. Znači, uradit ćemo sve da se vinovnici ovoga kazne, da se pokrene vaspitno-disciplinski rad, da se uključe i roditelji, i učenici, i škola, da se vidi da li je škola preduzela sve. Jer moram ponovo da vam kažem, u školi postoji jasno koje su to mere koje se preduzimaju kada se uoči da se neko nasilnički ponaša, da neko zlostavlja, zanemaruje učenika. Znači, čitavi timovi, postoji tim za bezbednost u školi koji čine iz svih struktura koje rade u školi, nastavnici, zaposleni... Ali nije samo nasilje međusobno deca se obračunaju s drugom. Oni napadaju i nastavnik. Mi imamo na YouTube-u snimke gde oni gađaju nastavnike, psuju. Izgubili su se autoriteti. Svaka vrsta, ali pazite, izgubili su se autoriteti svugde. Zato se i vraćamo na porodicu kao neke krucijalnu stvar. Jer mi moramo da svojoj deci ukažemo na prave uzore. Evo za kraj poruke vaše. Ja mogu da dodam samo na celu ovu priču nešto što smo od starta zapostavili, a to je prevencija. Ovo je samo posledica svega onoga što nije negde u prošlosti i u detinjstvu urađeno na vreme da se ovo ne bi dogodilo. Škola je samo mesto gde to na kraju eksplodira. Ne možemo školu da krivimo za sve. Nažalost, tu se najčešće dešavaju takve stvari, ali to je samo posledica onoga što je propušteno u odrastanju tog deteta. Violeta? Ja mislim da je problem jako kompleksan i da ne može samo na nivou porodice i posebno na nivou škole da se rešava, da to stvarno mora sistemski. Što je pomoćnik ministra rekao, postoji sistem kako se to reguliše, međutim, taj sistem je vrlo retko urodio plodom, nekako se puno toga i zataškava, nasilja ima puno i stvarno, ukoliko se nešto ne uradi... Pa ne, zataškava se nasilje u porodici, zataškava se vršnjačko nasilje i tome se mora stati na put, ali ovo je tema koja zanima naše gledalce. Imamo još jednog gledalca na vezi. Dobro jutro, izvolite. Poštovanje, izvolite. Alo? Evo, izvolite, čujemo vas. Jel mogu? Možete. Dobro. Kažite. Dobar dan. Dobar dan. Ovde je Staniša Ilić, ja sam iz naselja Krnjača. Dobro. Hteo sam da pitam ove stručnjake, neću da ih vređam. Nemojte. Samo da vam kažem, u školi se zna razredni starešina, zna se dežurni nastavnik u dvorištu, zna se dežurni nastavnik na hodniku, dežurni učenik u odelenju. Nemojte da bacamo krivice sve na roditelje. Zašto se oni plaćaju? Trebaju da imaju svoj metod, jer oni su završili i pedagogiku i metodiku i sve te načine.
Razumemo mi vas. Kako sam shvatila, ovo je bio mali ili veliki odmor. Sve se dešavalo u učionici. Celo odeljenje je ćutalo. Kakav dežurni učenik i on je bio u grupi. Ono što je malo tu čudno, to je da se dešavalo na malom odmoru, ali da niko posle tog malog odmora nije primetio da je učenica uzrujana, da je učenica počupana, da je učenica... Tek posle. Znači, zbog toga je ekipa Republičke prosvetne inspekcije na terenu, tim za prevenciju nasilja i mi ćemo imati jasnu sliku šta se tačno tu dogodilo. A ono što je strašno, da je snimano i da niko od drugova iz odeljenja nije ništa preduzeo da se to procesuira, odnosno da se ukaže na nasilje koje se desi. Da možemo negde za kraj da pošaljamo poruku bar tim učenicima kojih sigurno ima, koji trpe nasilje, da se obrate pedagogu, psihologu, direktoru, prvenstveno roditeljima, da kažu da nešto nije u redu, jer ta deca sigurno te traume ostavljaju velike posledice. Apsolutno i apsolutno da će oni biti potpuno sigurni da to neće dobiti neželjene efekte, nego da će se ići u pravom smeru da se nasilje nikada više ne ponavlja. Teška tema. Hvala na gostovanju. Vreme je za najvažnije vesti zemlje i sveta.